Evo vidite, ovdje ekipa je na svom mjestu, što se kaže, svi se polako pripremamo za još jednu tonsku probu. Naravno, imat ćemo još sigurno jednu ili dve. Tako da, eto, približilo se što ti kažeš i jedva čekam. Zaista jedva čekam. Postoji trema, uzbuđenje? Pa uzbuđenje, da. Treme nema, verovatno će je biti, iskreno da ti kažemo, ono pred sam koncert, ali to je ona pozitivna trema. Kod mene, Bogu hvala, nije ona što me desetkuje, nego ona što kao ajde samo što pre da počne da se dešava, tako da zaista sve ide dobro, zadovoljna sam, sve zvuči kako treba, bit će to super. Da li je bilo muke oko biranja pesama koje se pevaju ili onako ovo hoću, ovo neću? Pa iskreno, to jeste najveći problem, da se to sve složi nekako i da se napravi redosled kakav treba, tako da je to u stvari bilo onako malo dinamično za mene ovih dana, da se poređuju pesme, da onda nekako to je važno da imaju veze jedna s drugom, da li će prvi ići malo balade, pa onda ubrzavamo, pa tako dalje. Ali mislim da smo napravili super super koncept, da će to zvučati jako lepo i da će svi biti zadovoljni. Ti si neko koja je poznata po tome da si perfekcionista. E sad, koliko te to onako nervira, koliko te smiruje kada je... Pa da, bravo, lepo si rekao, tako je da umem ja da planem i da odreagujem u trenutku, ali nekako volim da to sve na najljepši mogući način, opet nekako se stabilizujem i nekako opet dobijem ono što želim. Naravno da je tu uključeno dosta ljudi od kojih opet zavisiš na neki način i onda moraš sa njima da iskoordiniraš da to sve bude kako treba, ali dobro. Verujem da su oni svi profesionalci i da znaju šta rade i da to što ja tražim, a ne tražim mnogo, da će oni sigurno to sve ispoštovati. Koliko će se razlikovati ovaj koncert u odnosu na onaj koji je bio na početku? Pa razlikovaće se, mislim, po mnogo čemu. Eto, i prošlo je i 6 godina i mislim da sam ja negde pevački sazrela i da je bilo je tu još pesama. Po onom što je meni negde najposebnije jeste što je moj otac bio tu, ovaj put neće biti prisutan tako kako je bio tada, ali dobro, bit će tu lepih pesama i bit će tu nekih lepih stvari koje će vas iznenaditi, tako da, eto, uživat ćete svakako. Pokušat ću da formulišem pitanje, na tom koncertu si se vjerojatno najviše sa tatom oko svega dogovarala, kako šta. Ko je sad, ako iko mogu da zameni to mesto, ko ti je sad neko koga prvog pitaš za sve što ima ovaj sa koncertom? Jo, iskreno ti kažem, nekako samu sebe. Ja sam negde svoj glas razuma i ja volim prvo ono što ja negde imam u glavi i to težim ka tome, a onda nekako volim da podelim to sa mamom, sa sestrom, naravno sa suprugom koji je u kući, pa onda ne znam, tako volim da čujem neko njihovo mišljenje, ali uvek je ovaj odluka samo moja i ono što želim nekako, i ako imam neku sugestiju, a to negde odskače od toga što bi ja htela, ipak se ja vraćam na to svoje i nekako mislim da do sad nisam grešila, pa verovatno neću ni sad. A da li vagaš to kada biraš te neke detalje ili to što ti prvo padne na pamet, to na kraju si ispostavi kao najbolje? Pa jeste tako, ja ne samo kod mene, mislim da je tako kod svih ljudi. Ono prvo što negde zamisliš u životu da treba da odradiš ili nešto da bude ili ma od banalnih stvari šta ćeš da obučeš, onda nešto počneš da mozgaš i na kraju se opet vratiš na to prvo. Mislim da je to kod mene negde jasna slika svega onog što želim da dobijem, to tako da kažem ti, nekako mislim da nisam do sad grešila, pa valjda neću ni sad. Jel će na koncertu biti duetska pesma koju si izvorno pevala sa tatom? Duetska pesma sa tatom? Neće biti ta duetska pesma sa tatom. Imaću dva gosta, to hoću da vam kažem, i muški su gosti. Eto, tako da, kolege moje drage, tako da baš mi je drago što se odazvali mom pozivu i bit će, eto, dva gosta. A kada je styling u pitanju, šta nas tu? I ja, znaš kako ću biti? Princeza. Super, ne. Ma čekaj, bila sam već princeza. Sad, ma izgledat će mnogo dobro. Mislim, zadovoljna sam stvarno. Drugačije i treba da bude drugačije od onoga što je bilo na prvom koncertu. Za onaj trenutak, za ono mesto, mislim da je ono sve bilo onako bajkovito i lepo. Ovo će sad isto nekako biti, što bi ja rekla, u mom fazonu, ali onako potpuno drugačije i baš mi se sviđa. I verovatno bit će više. Bit će promjena. To znači da je pa onaj mini shopping sa mamom i sa sestrom koji treba da se desi baš zbog tih stvari, jel da? Tako je, ali i pre toga sam ja već imala jednu odevnu kombinaciju koju sam sigurno rekla da će biti na koncertu, tako da nismo imali puno muka ovaj put da nađemo to što želim i mislim da sam uspela, pa eto, vidjet ćete. Da li imaš rituale? Da li ćeš imati neki ritual tog dana? To nemam, iskreno, ja tu neke velike filozofije. Generalno i kad su nastupi u pitanju, jeste ovo koncert, ozbiljna stvar, ali zaista nema nekih specijalnih rituala, ono što se kaže, samo s Božijom pomoći da sve ide kako treba i da bude onako kako sam negde zamislila i da to svoje prenesem na te ljude koji dođu. Do kraja godine očekuje nas puno koncerta, puno tvojih kolega je zakazalo koncerte.
postalo je to sad negde, da kažemo, i sastavni deo svih vaših karijera. Tako. Čiji ti koncert priželjkuješ da odeš ili na čiji ćeš otići? Jao, dobar si, čekaj. Si stvar da ispratiš uopšte zbog svojih priprema? Pa dobro, jesam nešto ono što znam, bila sam, ali dobro, to je već bilo, boga mi onako, nisam bila sad, eto, Teja Tairović je imala dva velika koncerta u areni, nisam bila. Nisam ni bila do duše, mi nismo bili ni u Beogradu, ja mi je bio rođendan, mi smo putovali, vratili se i tako dalje, ali volela bi, na primjer, znam da Mirza eto priprema koncert, volela bi da budem, volim njega dečka kako peva, pa tako slušala sam svašta nešto, bit će u Sava centru ponovo Amira Medunjanin, nju jako volim, pa ne znam, ima tu dosta, pa Snežana Đurišić ima koncert, tako je. Tako da mislim da ima dosta tu lepih dešavanja gde bi trebao otići. Dobro, to se potpuno podrazumeva, tako da ma, dobro, ja volim što se dešavaju takve stvari. Mislim da je Beograd ozbiljan grad, u svakom smislu te reči, i da treba da ima koncerte, i mislim da ljudi vole da idu na koncerte, i na veće i na manje, samo prosto da ih bude i da ima mnogo dobrih i kvalitetnih izvođača i da mi uživamo u svemu tom. Hvala. Hvala. Hvala.